pokaži Rockfama. Jo, to pokaze. Ovo je jednoga, brate. Krećem u Sarajevo. Nadam se da je gospodin kamerman ustao zato što je prerano. Pogledajte ovo. Čak je danes. Treba da smo u dva u Sarajevu. Treba nam 5 sati do tamo, pa vi računite koliko kasnimo. Gde smo mi krenuli? Ne znam. U Sarajevu smo za par minuta, ljudi. Efe, nismo za par minuta. Tu je kravica išla i kao Akilo. Šta vam radi tamo, alo? Kamermane? Ovu, čekaj, imam ideju. Oh my god. Napala nas je krava za malo, ljudi. Šta se dešava? Pogledajte, gospodine, kako se vozi, još i spavao. Pazi, ja ovde moram da se mučim da vozim. Lik mi spava ovde i hrče. Što lažeš? Na pauzi smo i... Stavno sam umro upravo. Čekaj, popet ću se ovde, nisam siguran da znam gde idem. Ovo je zapravo predobar vajm, 50.000 lajkova i istražujemo ovo ovde ukletu kuću. Ostavite brzo lajk i ulazimo tamo. Kamerman, eno ti porodica, brate. Eno ga, brat, Miša, e, Mišo. Stvarno se... Pobeže mi Miša. Čekaju te, brate, ajde požuri. Mišo. Ajde, idemo, brat. Idemo nazad. Put je trajao čak 4 sata, tako da posle toga smo konačno stigli i cijela avantura tu kreće. Stigli smo posle 500 sati puta. Kamerman je potratio 500 puta u... Što laš? Daj mi roku. Kolo vodonosiš. Imamo starki mesto ovde i ovde nam je hotel. Tako da, kamerman, ja ne znam za tebe, da sam spreman. Jas. Ajde onda kreći. Samo da prođi kroz četina. O, tu si. Ništa, ulazimo. Možemo da vozimo trotinete ako hoćeš. Hoće mi kako ćeš da padneš sa toga. A? Je možeš? Ne vatro. Uzeli smo upravo sve, sada ćemo da vidimo gde je lift ovde. Kamerman, ti izgleda da kao neki lift možda? Evo su, 14, jel tako? Imamo sobu na 14 spratu, što je zapravo odlična stvar. Stani, moraš da pereš ruke. Čim imamo pogled, moment istine, oh my god, vidi se bukvalo cijelo Sarajevo ovde. Sad imate osjećaj bukvalo kao da putujete sa vami sa kamerom, što je zapravo odlična stvar. No vidi, gde smo? Eto tamo da vidite, tu smo ljudi, tako da možete doći da nas varate. Ovde ću snimati narednih par dana, ljudi, zapravo izgleda sjajna soba. Što ovde piše? Vozdra. Da. U hotelu imamo kafić na vrhu zgrade, takođe bazen ispod sa spa centrom i sve ostalo, tako da jedno čekam to da vam pokažem. Najbolja stvar je definitivno pogled, samo pogledajte koliko ovo kida, ljudi. Skije. Ljudi, ja sam sad skoro da imamo cijele skije. Čekaj, probaj da ih skine. Ovo može skine, a? Ne baš. Nisu završili. Malo tvrđi krevet. Joj, premekan i jasno. Idemo da dignemo uzbunu u hotelu. I ne možemo da isključimo svetlo. Nemoguće. Svako dugme smo kliknuli i ne radi. Niko se ne javlja. Sve je isključeno, ništa ne radi. Osim jednog svetla. Pa nije smešno. Ja ne mogu da zaspim. Šta da radim sada, plačem. Ovo dugme pali sva svetla, isključi sva ova i ostavi ovo jedno ovde. Ja ću ga samo razbiti, brate, da ne sprdam se. Upravo smo ustali i kreće ceo haos. Kamerman, o, lik je otišao bez mene, alo, koliko kasnimo, brate? Jako puno. 25 minuta. Sada ću vas prvi put povesti sa mnom da vidite kako to izgleda kada pravimo nešto slično kao Next Rock Show. Jer do sad nikad nisam radio vlog i ovo će biti prvi put. Iza mene vidite naš hotel, tako da sad ćemo da uđemo ovde i krećemo. Ovo je kamermanov prvi put u Sarajevo. Da, još nisam probao ćevap. Još nisi probao? Ja ne mogu da verujem. Ima 500 metara. Da, bukvalno ima 500 metara. Pa evo ga. Mi smo ladno bili na 2 sekunde. Da. Imamo neki kao zadnji ulaz. Evo, vidimo se. To je to, sada smo ovde iza i vreme je da sve počne. Sada smo ovde u Sinister, ljudi, pokazat ćemo gde ćemo mi biti sve vreme dok čekamo, dok izađemo do sale, tako da hajde sa mnom. Ovde, ljudi, kao što vidite, mesto iza Sinistera, koje vi inače ne vidite. Ovde su neke kancelarije, kao što vidite, ima ih jako puno. Naše mesto je ovde. Ovde imamo mikrofone koje ćemo koristiti u sali. Znači, možemo da istražujemo kancelarije. Možda dađemo set sa previše para. To ima u svakoj firmi iza kancelarije. Spremi se da postaneš Pink Panther koji krade dijamant. 100% imaju set, brate. Misliš? Da. Kako ćemo da ga otvorimo? Ajde, samo da ga prođemo, lako ćemo ga otvoriti. Ovo izgleda jako opasno, nisam da znam ovo da radim. Ovdje ima sigurno kamere. Gledaj ovo, našli smo kameru. Evo su svi ljudi koji su došli. Evo i to da radiš. Meni sad ovo zanimljivo. Oh my god, ovo su svi ljudi koji ulaze, ja ne verujem. Gledaj ovo. Pre nego što kažete ADX viruse, šta radite to? U svakoj sali je bilo dozvoljeno 100 ljudi, pa smo mi napravili sve u 7 sala. Ovo će biti vlog, izaći ćete u videu. Radili smo se, show je gotovo, kako se osjećaš? Samo to. Završili smo show, ljudi, a sad je vreme da se opustimo i da skačemo u bazen. I ja onda su u bazenu, kao što sam rekao. Bio dosta naporan dan danas, a sad ćemo malo se opustimo. Kamermane, reci nešto za kameru. Crvena paprika. Zašto? Vi ostavite crvenu subscribe dne ako želite da snimamo neki izazov lom ovde bazenu. Kako je danas težak dan, kako se mučimo sad. Ne znam zašto bi bilo 600.000 ljudi sa nama u bazenu, brate. Kako su stali ovde? Gdje su?
Evo su, gledaj. Samo što kaza kako se stali ovdje, ali okej. Ko može duže ispod vode, 3, 4, 7. Uvijek sam da stijem, vi hoće da me napadne. Šta je? Šta ti je? Šta imaš u kesi, samo mi to reci. Sandvič od pre 16 dana. I što me napadaš sandvičom? Kako su ovo avanture, gde smo, brate? Brate, ovdje ima da izleti negdje Siren Head, jesi lud? E, ovdje je Cartoon Cat. Od kad ti znaš šta je Cartoon Cat, brate? A idemo u lov do Siren Head. Ma daj to, bre, ne postoji. A šta je iza tebe tamo? Ništa. Iskreno zanimljivo, ali imam neki osjećaj da će nas napasti Siren Head u pola puta. Dam ti 100 eura ako uskočiš ovdje. Ne, bi ni za milion. Vidi, most! Ne znaš što me oduševljava toliko most. Sve je okej, samo dok se napade neki Siren Head u blizini. Nema ga, nema ga. E, pričamo nekom i pitamo ga li postoji Siren Head. Jel hoćeš? Mislim da bi nas bacio u vodu. Mislim, idem da nađem nekog da ga pitam da li postoji Siren Head ili ne. Ovo zapravo izgleda okej, penjemo se ovdje gore da bi došli do mosta. Ovo propada. Što bre? Da ti koliko sve napuklo. Nije bre, ne propada, si lud. Te bre, nemoj se plašiti, nećeš pasti. Aj samo požuri. Gledajte pažljivo, ako ga vidite negdje ljudi, stavite mi minutu komentarima gdje se pojavio. Evo sad vas da pitam, je li postoji Siren Head, šta vi mislite? Ne. Ne. Šta ti kažeš? Ne. Ne, to i ja kažem. Pišite vi dole u komentarima da čujem vaše mišljenje. Eno ga Cartoon Cat, gledaj. Šta? Evo ga, alo, znaš ti koliko ovo stvorenje je opasno, čoveče? Brate, napašćete si lud. To se pretvara u Cartoon Cata. Kad kažeš tri puta Cartoon Cat, pretvorit će se u Cartoon Cat, Cartoon Cat, Cartoon Cat. Alo, eno ga, brate. Si lud, tebra, eno ga tamo. Ajde, beži, si normalan. Napalo te nešto ogromno, brate. Oh my god, čekaj. To još ima dlakave noge, bre, našta liči, onaj ima dlakave noge. Da, znači još koliko je dlake ima na nogama, ko pao. Ja ne mogu da vjerujem. Sredi smo Cartoon Cata, napala ga je dlakava buba. Ovo je opasno, veruj mi. Znači ja se ne bi približavao ovome, samo pogledaj kako gleda. Svaki komentar je bio, Dex probaj će vape, ali si probao će vape. Ja sam bio pre 3 godine i već sam ih jeo, ali kamerman je prvi put. Ako ste gladni, boli skipujte ovaj deo videa. Uf, kako ovo ukusno izgleda, jel kamerman pretrađuje, da čujemo. To je to, a? Ovo kina. Izvinjamo se svim veganima, ali kamermane, šta ti imaš da im poručiš? Da dođu u Sarajevo da jedu ćevape. Pojeo si sve? Nik je pojeo 10 ćevapa za bukvalno 20 sekundi. Pojeo si 4 ćevapa, a ja 10. Pravim jedna pauza, kamermana svaka čast. Napišite u komentarima koliko ćevapa pojede. Svi više od tebe si. Ne, svi će da pisti 5. Šta je još ostalo da probamo, ali? Burek. I čuo sam da imaju neki dobar sadlo na dobro, to je istina. Brate, pogledaj koliko ih, evo ga ovdje jedan. Evo ga vamo još jedan. Otvoramo upravo fan mail jer ste dodali milion toga. Hvala vam stvarno puno. Ima brutalni crteža, neko nacrtao recimo logo. Kamerman, šta si još video? Evo mene. Pogledajte me. Šta kažeš, te ličimo, šta ti kažeš kamerman? Jedan napravo jedan. Tu spot. Sorry, evo sam i ovdje. Neko je slučajno spakovo ili namjerno, ne znam, svoju majicu. Evo izvoli je nazad. Šta si našao još kamermane? Šta je ovo pašteta? A ne, nije. Poslali ste jako puno toga. Rockfam, svi ostali su srede poslati te Rockfama, ljudi. Halo kamerman, nena ti mačka. Mit. Jel ovo tvoja mačka, brate? Sluša me ništa, ma da, je, to ja gajim, nego me ne sluša. Kako ga hraniš, te vrele koki je? A iz ruke. Kako ti nije već pojio cijelu ruku, brate, gle koki je? Ne znam, cicko, nego nešto Lego tu, nije mu danas dan. Šta više od Rockfamu? Pokaži Rockfam ako si Rockfamu. Jel on to pokazuje da mi se meni čini? Ako vi niste poslati na Rockfama, odmah sad ljudi ostavite subscribe u mene. Aj vidimo se, brate, čao. A vidi preko puta njegov ručak. Ručak? Što više od njih jade za doručak. Želim da pokažem par stvari. Već ste vidjeli, ovo je soba u našem hotelu, izgleda jako dobro. Ovako izgleda kupatilo. I već smo ga malo uništili jer smo ovdje dugo. Bitna stvar koju sam želao da vam pokažem koju niste vidjeli. Skrati, najbolja stvar je pogled. Znači, imamo bukvalno pogled na cijelo Sarajevo. I ovo je prelepo, ljudi. Vidjeli ste ovom Instagram storiju kako izgleda preko dana. Što si prdno? Ti mene sprdaš? Ovo je mjesto na kom sam snimao par dana, ljudi. Tu sam stavio laptop. Ovo snimam i skontao sam da je kamerman zaspao iza. Što spavaš, majmune? Dobre, idemo kući, spredni smo vamo kući. Ovdje je sjajan pogled, a kamermane imamo problem. Što kažeš da skočim ovdje, a? Ma da. Ček sam da se zaletim, udalji se. Ajde, ajde. Ja ću stvarno skočiti, ne znam što mi se da neće. Top, top, top. Poslednji snimak. Ne bi ovo radio, ali moram. Idemo za 3, sad. Ipak ne smijem, brate. Pogled je zapravo sjajan opet, ali to nije dovoljno da vama bude zanimljivo. A da ipak skočiš, a? Da si rekao? Ne, brate, da li si lud? Ostavite lajk i radimo 24 sata u ovome, može. 50.000 lajkova i snimam još vlogova.